Suzana Mančić pretnje je dobijala mesecima, nepoznati progonitelj je i njenim ćerkama čak pretio. Suzana Mančić mesecima je bila žrtva, a poznata voditeljka prvi put je progovorila o nasilju i psihičkom maltretiranju od strane nepoznatog čoveka. Suzana Mančić pretnje je dobijala svakodnevno, telefonom ili porukama, koje su s vremenom postajale sve opasnije. Pretio je prvo njoj, a zatim i njenim ćerkama, Teodori i Nataliji. Ne znam kako taj čovek uspeo da pronađe broj mog telefona. Zahtevao je da se vidi sa mnom, a kako sam shvatila, sa kim imam posla, nisam odgovarala ni na pozive ni na poruke. Međutim, poruke su iz sata u sat bivale sve jasnije i opasnije. Pisao je da zna gde živim, kuda se krećem, da mi je glava u torbi takođe i da nigde nisam sigurna. Suzana Mančić pretnje je odmah prijavila policiji. Pretnje su bile upućene ne samo meni, nego i mojim ćerkama. Tvrdio je da zna kuda idu i kako i gde može da ih presretne. Užasno sam se uplašila, pre svega za njihovu bezbednost, jer je delovalo da je spreman na pretnje i da je spreman da realizuje te